hoće da se biju. Pušit ćemo posle. Jo, hladno mi je, brate. Nikako danas. Danas ti baš nešto ovo. Obično. Mi smo čekali sinu da cepa vrata, ništa. Evo kažem, ajde. On Nemoj da ja, ajde. Ovi si kao, nemoj, pusti ga. Hoćeš da slomiš, idi slomi ga. Žao sam prošle godine. Jedna nogom, druga nogom. Ova sam šakom nabio više naš. Nešto se prolepši. Izluđivali su. Još išao si. Izluđivali su. A brate, nisam trenirao godinama tran. A da, u depresiju. Pa mu ne dam da padne u depresiju. Pa i ne treba. 2-3 lajne, rade mi mi amor. Imaju sale padove, ali Kad sam imao padao? imao si. Onda sam bio bolesan dale, bre. Ne, prije toga. A u početku? Au, da. Podjednom, što kaže on, to je masakra za mozak. A ti si od prve noći kad si ušao, kad si rekao, jo, Da. Dalila, Da. ja sam došao što. Jest. A oni ona tamo galame, već se počeli raspravljati o karantinu, ko je s kim Da. bio, šta su radili. To galama, zašto ni dječji oni Da, frkali ja to ne vjerujem, to nije. Sale meni kaže, jo, a mi smo cijelu noć u Ja pušionici. nisam mogao da Mi odim nismo izašli. Ja ne znam ni kad si ti ušao. Tek sam te nekad ujutro, ja mislim, vidio. Hvala, odmah ću ti. Meni su neke teme i sad baš ono deči. A da nađeš sebi nešto zanimljivo, jel bi ti bilo dječje? Ne, ovako mi prođe dan. A što, naš, ima ljudima, na šta meni smeta, kad slušam neke gluposti, ima tu ljudima koji su ozbiljno životi Sjebani. sjebali ili ugrozili ili razvijale su se neke stvari koje su zbilja ozbiljne. Pa i moj život je kurac. I za mene uvijek provalija. Ja kao lepo živim. Ja sam kao onaj cvrčak. I onda, Leti, zezanje, zimi, bato. Daj mi cigaru. I onda, brate, kad slušaš neke stvari koje su... Ne mogu ja više, ja nemam živaca više za ništa. Ja sam prošlu zimu otufalio. Znaš, što nije ono što je mekano, što nije, kako bi ti rekao, ne mogu slušati. I onda ovu zimu opet kreće isto, korona, kreće sve. Napravi da ne bude mekano. Ja ostavim malo pare u šteku i ajmo u zadrugu. Dobro, ja izdajem mi 2 stana, stan i kuću i tu mi kaplju nešto. To je sve. Ali opet kad pogledaš da neko nema šta da jede, Da. znaš. Upravo znači, sam mu to rekla. Znaš, kod mene dođu kao... Čekaj, imamo šta da jedemo, imamo Da. cigare, imamo... Znači, Da. neki uslove ljudi. Samo upaljač, Lorna, ako možeš nazad. Pošto će nestati. Ja nekad stvari su ti, šta znam li ja u glavi, ja postanem, kunem ti se, nekad ko žena neka, razmatram se iz 100 uglova stvari. Pa dobro. I onda kontam, brate, da li da, Da li da to ili ovo? Da, Ja a isto cijeli tako život razmatram. nabijam glavom u zid, probijam glavom zidove brutalno. Ja Razumiješ? isto tako razmatram. Ja 100 puta sam imala neko mišljenje da kažem, da li je bolje da kažem ovo, ili da kažem ono, ili da uopšte ne kažem. A i onda znaš šta sam na kraju odlučila? Da ću samo pustiti, nek bude kako bude. Kako bude. Kako Bog odluči. Ne, naravno. Kako Bog odluči. Sada se ja zamaram šta će biti za par mjeseci, da li će neko biti uništen, sjeban. Ja nikad o tome nisam Ne razmišljao. interesuje me. A daj, znaš, jer ono život je jedan, treba samo ići. Meni kao šta ćeš u Godine se nikad reality. ne mogu vratiti. Što da ne vidim kakav je reality? Verujte, meni je muka od ovog posla. Ja se psihički navijam kad treba da Ja sam zato i došao, meni su Ja boli. sam poludeo da Pazi, ja ovog sam sjeo, bio s dečkima. Ja se družim sa svakakvim ljudima, kunem ti se. Ja sam lik na polju, ja mogu sjest, brate, I ja mogu i sa popom. sa zadnjim klošarom s ceste, I ja brate, sat vremena nakon toga da sjedim sa, znaš, ne znam kakvim ljudima. Ja sam sjeo s nekim ljudima, naši, su me gledali onako malo, jesi normalan? I to za tebe, druže, znaš, ti Mene su zvali baš ovdje, ovi mi nekako nisu dobri sa ovim. Baš za ljude za koje kažu da to nije za tebe, to itekako bude za tebe. Itekako se... Znaš kako, ja sam imala par drugova na polju, koji su tako konfliktni, znaš, hoće se i pobiti na prvu i sve. I onda kad je bilo tako za reality, da li će ući ili ne, ma nisam ja kao za to.
Meni su Kako prognozirali 7 dana. Cijelo Smederevo kome zna. Meni su davali 3 dana. I rekli su, vidjeli su drugi dan, to ja došao, sjao nešto, mene počeo mića, nešto se ti rekao, slušao ti pičku, stara da ti mamu jebem, ja u pičku. Onda drugi dan Stomovića, ovo ono, i svi naš ono, kad su gledali to odmah na početku, taj start, evo rekli smo gotovo 3 dana ovo. I mene su znali. Onda kad sam vidio da ljudi, on rekao jebote, pa ja ću to izdržati. Jesi ti bio ovdje od početka do kraja? Da, od prvog dana. Jesi ušao u finale? Da. Znaš šta meni ne ide u glavu? Što nešto ovako uradimo i posle taj neko ustane za stolom i počne da priča. Ja to je, vrate, meni cinkarenje najbolje. Kako misliš? Pa onda kad je bilo za 8 eura. Da, ja to ne volim. Rekao sam, slušaj pičku. Vas je bilo 16 u superfinalu. Vas je bilo prije manje, jel da? Ne znam. Vas je bilo 16. Na Ostrovu smo bili. Nisam dočekala finale. Jesi li prvi put u trojici bila u Zagrebu? Bili za jedinicu pozvani i ja nisam mogla jer sam morala ovamo. Ti ne smiješ se nerviraš, brate, zbog šita železa. To je mnogo opasno. Moja majka ima taj problem. Poveća mi se onaj TSH, onaj hormon i onda... Ja sam imao curu. Hoću da se ugušim. Meni je cura bila... imala ko mala tumorna štitnjača, izvađena je štitnjača. Ima ovako, imala ožiljak ovdje. Ja nemam taj problem, hvala Bogu, da mi je uvećana ili nešto, kad mi snimaju. Nekog štita želez da ugoji naglo, neko svrši. Moja majka ima 50 kila, sad žena ima 80. Ne, uopšte ne smijem, mislim ne smijem, ne bi trebala da se potresam i... Moja majka je to i radila, u medicini rada i kad je ono bilo pre bombardovanja, to je ogroman hodnik, ko ovo. Svi su mislili da ja imam problema sa tim. Iglu ne možeš da baciš, sve je karcinom dojke, sve karcinom. I onda doktor mora da pipne, znaš. I onda dođe, šta mi ovaj vata ženu zasiseo on? Moja majka je alo seljačine on. Posle kad dođe do toga ide jedna pa druga dojka se sekne. Spašavaj, ne može se spašava. Karcinom materice, isto žene koje su rađale i to, njima smo predlagali da se odmah to izvadi, više neće da rađa. Ovako mi se naduje stomak, znaš, ono. I štitno železo. Moja majka 45 godina samo to radila. Ali žene ušla u taj, znači kad nije na poslovna priča o tome sam. Jel daš kako ja se full brzo svršaju, full brzo se udavljam, full brzo se utrenira, pa od hrane otičem u licu, pa mi tu nešto bio taj neki koleptir, što kažu. Ja prošle godine ovdje nije bilo dobro, bio sam nervozan i ja kažem reporterki, recite da mi nabija srce, da me vode na preglede, boli me u prsima, imam neke oscilacije nenormalne, nek me vode kod doktora i oni me vodili, vadili mi za štitnu žlezdu, na EKG, sve je bilo okej. Sve je bilo dobro. Pa i onda su nama vadili krv i bilo okej. A stop, djevojko sam bio 3,5 godine da je to vadila, imala stalo probleme, pila terapiju, to je znaš koji su to promjene. Nije baš dobro se operiš. A u raspoloženju. Znaš kako je znala biti, tako neke stvari su izbacivale iz takta, ono, brutalno. Dobro, imala i težak život, ona živjela kasnije kod mene, vamo tamo, ali brutalno, ona me bila u zatvor stavila, čovječe. Pričao si to pa posle vadili zatvor? Da. Znaš, ona imala oscilaciju u ponašanju brutalno. Štitnjača je zajebana. Zajebana, moja majka isto. Ja meni sam moju sestra imala majku nešto razboleo. problema. Od stresa prema meni, žena se razbolila. Ja sam sjebao porodicu kompletno. Šta ti, ako se Očeo nisam... u celu političku karijeru. Ja ako se nisam razbolio prošle godine, neću nikad na šta su meni ovdje radili. Ne samo što sam ja radio probleme i ovo i ono, nego sam ja u jednom momentu bio u tripu, ja sam ih sve napušao. Tu za crnim stolom napravim sranje, obiteljski sastanak i svaki započimo sa mojim imenom. 20 njih se javlja, ima nešto za reći na konto mene. Razumiješ? I onda svih napušim, ovo, ono, vamo, tamo, više nisam znao di sam u jednom momentu, znaš, ono, tu sam s Minom bio u nekoj tajnoj vezi, Sanja je trudna, Aleksandra me popada, 0,24 sata. Znači, zaspem, nabijam i metlom u vrata, budi me sa loncem iznad glave.
uštine me za jaja, udara me, grebe me, sjeda mi na mjesto, uništava mi stvari, napušavam se s njima, s ljudima sa strane, ulaze ljudi izvana, dobijem informaciju kao mama mi u bolnici na lijekovima, laž, razumiješ, čujem informaciju, sestra mi imala tešku trudnoću, pupčana vrpca se malo me omotala oko vrata, plavo je izvukli, nije disala. Nisam znao disam, šame šiša svaki 6 dana, kaže kompa, razrijeđuje ti se kosa, smrš sam bio 25 kila u jednom momentu. Ništa nisam jeo, samo sam pušio cigare, baš sam bio i samo neka priča nebulozna, neke teorije, bio sam loše u jednom momentu, brutalno. Tako je meni bilo u trećeg. Brutalno. To ti ko u zatvor kad ti dođe u post, kad su istrazi i kaže, vidio sam ti ribu s onim. To je taj mali crn koji ovoliki poraste kad si sam. Onda mi dođe neko da mi, kaže mi, brate, top je sve, ja rekao, mene ne zanima. Ja sam inače takav, mene ne zanima šta moji bližnji u nekom momentu misle ako ja smatram da je to dobro za mene. A kamoli šta će misliti narod ili neko. Dolazi naša informacija, dođe mi daj šta ti je, top je sve ljudi te baš gotive. Kaže, ljudi izlaze odavde, nebitni su, kaže, ne znam, tek si tu u realitiju, kaže, sve je stvarno super, kaže, ne znam, kaže, gledam samo gledali smo tvoje klipove, sve super, znači, napraviti neku stranicu na stranici, nekoj gdje su tvoji klipovima 15-20 hiljada ljudi što ju prate, Ovi drugi, onda dođe druga informacija, najgori si, izmiješaju ti mozak, više ne znaš di si. Ne znaš di si. Dođe Mina izvana s informacijama, ulazi ti bivša djevojka, koja je ta bivša cura zadnja s kojom sam ja bio prije nego što sam ušao ovdje, sam imao velike probleme. Sad smo u okej odnosu i kad sam izašao smo se nešto bili čuli. Znaš, ona je imala isto težak život, vama tamo, ona je bila premijeru države, glavni svjedok na sudu, povezivana sa svakakvim stvarima, dosta dijela imala nekih i vamo tamo i u javnom je svijetu. I ja sam počeo s njom, bio sam klinac, razumiješ, i vezala se jako za mene i ja jako za nju. Imali smo odnos bolestan, turbulentan, jako, razumiješ, lud. Ja sam ušao ovdje već u problemu u glavi. I emotivno, i nisam već trenirao 2 godine, pio sam, vamo tamo. I još kad se ti počneš, kad imaš pritisak ljudi, a ja se nosim jako dobro s pritiskom. Ja se mogu svađati sa cijelom, ja se mogu nositi sa svima. Razumiješ, ja ispada da bolje, meni je sad lagan reality. Meni je jako lagan reality. Jako, trenutno sad. Ja sam tako živio da uvijek imam neki problem. Ali imam probleme te izvana. Zadnjih par godina mi se dešava da nemam problem. Ja ne mogu da verujem da ja nemam neku frku, da nemam neku suđenje, da nemam neko backstop. Znaš kako sam ja sam navikao na to. Tjeralica, murija, skrivanje, oscilacije, brutalne, Da neko zvoli na vrata, da ja otvorim, kažem izvolite. Sve nikad nisam otvarao. To je ništa, ne diši tebe na I onda dođeš ovdje i ludiš kao radi problema koji u biti nisu problemi. Razumijem? Ali sad stvarno izvana me muče neke... Znaš što mene najviše muče? Gubljenje vremena. Ja ne vidim smisao ovoga. Niti sam ja pjevač, niti sam ja glumac, niti sam ja... Šta i koje pare, koje pare to u životu nisam razjebo, napravio, sjebo. Ja se nisam ni pogađao za... Znaš, sve mi... Jel ti znaš da ja prošle godine nisam čitao ugovor? Ovako sam Ni ja. Pa ne znam, pa nisam ja baš za to jesi, da je ovo... Ja nisam čitao. Ja ovako potpišem, kaže ona, ove godine su mi rekli opet, jel ti to opet ne namjeravaš čitati ugovor? Prošle godine nisam ni za pare pitao, kaže ona, jel znaš koji ti honorar? To mene ne zanima, dajte mi samo olovku da to potpišem i recite mi kad trebam doći. Potpisao i rekao, ona kao će ti ispričam ukratko. Došao ludilo, lud. Nina i ovi gledaju, ovo je normalno.